Mikrob duše. Greh je mikrob duše. Od svih mikroba u svetu greh je najpostojaniji i najplodniji. Jedan jedini greh je dovoljan da sruši najmoćnijeg čoveka, kao kada se jedan jedini crv uvuče pod koru najmoćnijeg hrasta. Ko će koga lakše uništiti, crv hrast ili hrast crva? Jasno je da će pre crv uništiti hrast nego li hrast crva. Razmisli sam da li u tvoj duši ima išta tako perzistentno i tako svagda prisutno kao greh. I miloštu majčinu pamtićeš i zaboraviti, i pomrle prijatelje pominjaćeš i zamuknućeš. I svojih dobrih dela sećaćeš se i okaniti se, ali greh koji si učinio pre 40 godina svako jutro vičeti, dobro jutro i svako veče doviđenja. Viče i vikaće i neće zamuknuti za čitavo stoleće. Greh se množi brže nego išta u svetu. Greh kao da osjeća svoju moć u množini i kao da saznaje da je njegovo ime časti legion. Prvi plod greha jeste veći greh. Neposlušnost može da rodi ubistvo. Prvorodni plod neposlušne Eve bio je Kain, brat ubica.